Važe. Govorit ćemo sada o predstavi Pasivno pušenje, režija Egon Savin, premijera Zvezdara Teatar 8. oktobar. Radoslav Milenković je moj gost ovoga jutra tim povodom. Dobro jutro. Dobro jutro. I dobrodošli. Jel se vi sad zdravo hranite pred vašu premijeru ili ne razmišljate? Nikada. Pa ne na taj način. Zdravlje je za mene nešto što je ukusno i što je lišeno hemije, ali recimo volim biftek. Jao, kako ne? Volim biftek i ne znam, ali naravno svako neka jede ono što želi i što voli. Pa naravno, da. Mi uvek kupujemo u stvari priču o nečem. I to je tačno. Tako da, da znate, ko poveruje u neku priču, on to, i to je u redu. I znate šta je važno? Važno je da sebe ubedimo u to i da mi verujemo i onda ćemo se dobro osjećati. Da, da. Kako vi gledate na ovu predstavu Pasivno pušenje? Dakle, o čemu ona priča? Pasivno pušenje je jedna, nema više čistih žanrova, ali recimo koliko to može da bude, jedna čista farsa, jedna lakrdija zapravo, na temu svih vrsta političke korektnosti i ludila u koje je svet očigledno bespovratno kliznuo, ali verovatno na drugoj strani tog puta je verovatno neko svetlo i tako u nedogled. Ja uvijek se tome nadam. Da, sigurno je tako. To je u ciklusima. Naš život nije nekad dovoljno dug da bismo to ispratili, dočekali i osvestili. Pasivno pušenje je komad koji je napisao Nebojša Romčević na osnovu svog ličnog iskustva. On je 2000, ne znam koje godine, zadržan, uhapšen i zatvoren na aerodromu Charles de Gaulle u Parizu kada je išao da drži jedno predavanje kao gostujući profesor. Kompjuter ga je prepoznao kao teroristu i trebalo je 48 sati da se on prosto oslobodi toga, da se pokaže kako jeste, da nije. Da on je jedan ugledni profesor. Da, možda je kao profesor malo sklon terorizmu prema studentima, ali to je nešto drugo. I onda je on na osnovu tog traumatičnog, strašnog iskustva napisao jednu vrsnu komediju, farsu i mi eto pokušavamo da mislim da ćemo 8. stići da izađemo sa premijerom, da se zapravo narugamo što farse rade i zato i postoje, da se narugamo zapravo svim tom slepilu koje ne samo kompjuteri nego bilo koja vrsta ne zadrte predrasude, ideologije, svim vrstama predrasuda i eto dešava se stvar na aerodromu u kancelariji policijske ispostave u Parizu. Ali tu naravno rade i Alžirci, i ljudi Francuzi oženjeni Ukrajinkama i stiže jedan Srbin, profesor francuskog iz gimnazije koji ćerki donosi sarme i jarac dao joj okreći stan, pošto je to skupo. I dalje neću da pričam, vidjet ćemo, pozivam gledalce da zaista dođu. Ja verujem da ćemo se dobro zabaviti i da ćemo se dobro narugati zapravo svom tom ludilu kome smo izloženi. A smo izloženi ludilu? Pa ja ne znam kako vi, ali ja jesam. Nego je problem što kad se prepustiš, onda si deo toga i onda čak i ne primećuješ. Onda misliš da je to normalno. Ne. Ali dokle god postoji neki tračak zdravog razuma i nekakav kritički, razumni pogled na stvari, onda je jako teško drugačije nazvati jednom rečju sve to zajedno što se dešava. A pozorište je uvijek to koje pokušava nekako da nam otvori oči. A pogotovo Zvezdara Teatar je pozorište na koje smo navikli prethodnih 20 godina, ako ne i malo više da nas malo samo zagolica, da nam kaže, čekajte, ajde malo stanite. Da. Stanite i razmislite. Ne tražimo vam da mislite drugačije, nego samo da razmislite malo o svemu što je oko vas. Pa to je jedna od preostalih funkcija pozorišta uopšte i razloga njegovog postojanja. Ono već milenijumima nije nikako mesto gde se religiozne priče i od starih Grka nije više ni jedan šamanski ritual kao na Baliju. Ono je od svojih korena do danas stiglo da čak više nije ni dobra i superiorna vrsta satire i neke subverzije. Ima mnogo, mnogo efikasnijih, bržih načina. Koliko je zabava, to je veliko pitanje. Gubi svoju trku u tome da bude prestižno društveno mesto gde ste viđeni. Ali ono što postoji kao verovatno neuništivo, to je što pozorište tu na licu mesta
disanjem glumaca, događanjem sada i nikad više u toj magli koja nije ničim materializowana i koja postoji samo u vašem sećanju kad se sve završi, ono nekako ljudima daje jedno neizrecivo iskustvo. I, a pošto je, kad je neizrecivo, onda je nezaboravno. I onda, onda to očigledno čini da mi opstajemo. Recite mi šta je to što još radite? Dakle, osim ove premijere koje spremate, imate već nešto pa što je... Pa i stice okolnosti je... I da, igram evo večeras ću 1542. put igrati svoju monodramu Naši dani Radoja Domanovića na novom mestu. Dobio sam novu kuću, primili su me u teatru Car Blanche pa u Zemunu. Pa znači šta red je posle 1500. Da, udomili su nas onako. Mislim da je to jako dobro mesto, ono se tek stvara, ali su divne kolege tu i Neda Arnerić, Feđa, Lane Gutović, Nebojša Milovanović. Znači ima neke, kako bih rekao, nove mogućnosti za novu priču, pa ćemo onda... I mi smo dosta pričali o tome. Jeste, eto, to je. A inače, ja na probe u Zvezdaru stižem vozeći se, jer u Novom Sadu mi traju probe operete Laka Mala u Mađarskom pozorištu u Novom Sadu, u Ividike Sinhazu. Režiram jednu operetu iz 20. godina mađarsku, ali smo je malo preadaptirali, pa je zovemo swing opereta i bit će malo drugačije prearanžirana i muzika. I eto to. Šta je s Kraljevačkim pozorištem? Tu smo imali premijeru. Da, tu smo završili smo ručni rad, to je jako dobro prošlo. Ljudi se raduju, pa da, zabavljaju se i uživaju i glumci i publika. Ja mislim da ćemo nekog novembra ili decembra doći u Beograd na gostovanje, pa ćemo vas posetiti i vaše pozvati i vas i vaše rado. Vrlo rado ćemo doći. Hvala vam mnogo na gostovanje. Hvala dakle, vam. Još jednom, samo 8. oktobar, Zvezdara teatar, pasivno pušenje. Pasivno pušenje, da, režija Egon Savina, tekst Nebojše Romčevića.